Poštovani gledalci, dobro jutro, 8 je sati i skoro 3 minuta na tačnim časovnicima. 972. broj emisije Žikina šarenica. Doduše, danas smo malo uranili, znate i zašto. Trajaćemo do 9:15, a posle toga gledamo Novaka Đokovića i želimo mu uspeh na Australian Openu. I odmah ćemo početi pesmom. Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića je spreman. Mitar Mirić, naš gost, je također spreman. I čućemo legendarnu pesmu Voli me danas više nego juče i sve tako redom. Dobrodošao, Mitre. Hvala. Izvolite. Da li ćeš me i sutra voleti, kao što me draga voliš sada? Da li ćeš me i sutra želeti, kad mi inje po kosi napada? Da li ćeš me i sutra želeti, kad mi inje po kosi
bez tebe. Dani su nam postali sumorni i teži. Potrebna si meni, možda i ja tebi. Ljubav kao mladost godinama beži. Potrebna si meni, možda i ja tebi. Ljubav kao mladost godinama beži. Umreću bez tebe, nevero moja. Jer rastanak boli sve jače i jače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Tome me hlapu postelju belu. Zašto te nema koga da pitam? Hoću da sanjam najlepše snove. Po našoj prošlosti noćas da skitam. Hoću da sanjam najlepše snove. Po našoj prošlosti noćas da skitam. Umreću bez tebe, nevero moja. Jer rastanak boli sve jače i jače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Još umire mladost na prozoru mome. Čini mi se noćas ko da vetar plače. Ali ako se vratiš, pokažeš mu ponos. I sve što je bilo od nas dvoje jače. Ali ako se vratiš, pokažeš mu ponos. Što je bilo od nas dvoje jače. Umreću bez tebe, nevero moja. Jer rastanak boli sve jače i jače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Jedna lep aplauz za našeg Novaka Đokovića. Možda nas kojim slučajem gleda da zna da ima veliku podršku u nama. A Narodni ansambl i maestro Branimir Đokić komponovali su specijalno kolo za danas sa kojim završavamo današnju emisiju Žikina šarenica. Izvolite, majstori.